Tradicionalni vašar u Šidu izostaće i ovog meseca. Poštujući mere koje su donete u cilju sprečavanja širenja virusa korona, krizni štab opštine Šid i javno komunalno preduzeće Standard doneli su sledeću odluku. Svako 15. u mesecu u Šidu se održava šidski vašar već tradicionalno. Međutim, zbog širenja ove zaraze COVID-19, a u sluzu sa merama koje je donao krizni štab o zabranju okupljanja na otvorenim javnim i zatvorenim površinama, ovaj šidski vašar se neće ovaj 15. avgusta održati. Mi želimo da na ovaj način sprečimo epidemiološki rizične kontakte i da na ovaj način sprečimo dalje širenje zarazne bolesti COVID-19. Dalje, organizacija šidskog vašara će biti u sluzu sa odlukama kriznog štaba. Obzirom da je sutra u Šidu pijačni dan, iz javnog komunalnog preduzeća Standard apeluju na građane da se pridržavaju mera bezbednosti, poštuju socijalnu distancu i obavezno nose maske.